Gospodine Savkoviću, opština Rača možete pohvaliti zaista brojnim projektima koji su realizovani u 2019. godini. Šta je ono što je prvenstveno kada govorimo o putnoj infrastrukturi i ostalim komunalnim delatnostima važno da kažemo u ovim jesenjim danima? Šta je ono na čemu raditi trenutno? Pa trenutno Rač, kao što znate i u prošloj emisiji do danas, radi se dosta projekata, dosta stvari se promenilo. Koristimo ovo lepo vreme, ne mi, odnosno izvođači radova, da građevinsku sezonu privedu do kraja onako kako treba. Realizovali smo više projekta od našeg poslednjeg susreta. Trenutno radili smo puteve u mesnim zajednicama Borcija, Drovac, Veliko Kačmare. To su tri pravca koji su kompletno finansirani iz sredstava sa budžeta naše lokalne samouprave i radili smo više puteva u saradnji sa ministarstvima, odnosno kancelarijom i vladom Republike Srbije. Pre svega pomenuo bih put u selu Đurđevu od dužini skoro 3,5 km koji je završen sada skoro. Radi se priključak za industrijsku zonu, destileriju. Put Rača-Lapovo je završen, ostalo je nešto do Lapova, nekaj sitni deo gde se čeka izvođenje radova vezano za vodu i kanalizaciju. Nadam se da će to biti sledeće nedelje završeno. Jedan veoma bitan putni pravac, takođe bitan putni pravac povezivanja dve opštine je i Sipić-Badnjevac, odnosno Rača-Batočina, gde su počeli radovi. Nadamo se da će stići u ovoj građanskoj sezoni da i to završe. Opština Rača planira planom javnih nabavki da do kraja ove godine raspiše javne nabavke za još tri putna pravca. Radi se o mesnim zajednicama Višovac, Saranovo, da ne nabrajam sada, izostavit ću verovatno nekog. Takođe, što je bitno za opštinu Raču, završili smo dve javne nabavke, rekonstrukcije Doma zdravlja i vrtića. Predškolska ustanova Naša radost je već dobila izvođača radova i nadamo se da će za 10-15 dana biti uvedeni u posao. Jedan je zaista veliki projekat, negde oko 95 miliona dinara je kompletan projekat proširenja i adaptacije stare zgrade predškolske ustanove. Takođe, u proceduri je završetak javne nabavke za rekonstrukciju Doma zdravlja u Rači, jedna zaista velika investicija od oko 120 miliona dinara, veoma bitna. Ovim putem želim da se zahvalim i Vladi Republike Srbije koja prepoznaje šta nam treba i izlazi u susret. Zaista su to ogromni projekti gde mi sa našim sredstvima i budžetom lokalne samouprave ne bismo uspeli sami da realizujemo. Kad govorimo o putnoj infrastrukturi, važni su takođe i atarski putevi. Atarski putevi sada, izvođenje radova po svim mesnim zajednicama, žurimo, kao što kažem još jednom, ovo lepo vreme nam ide na ruku da popravimo kanale, da popravimo uopšte stanje tih atarskih puteva kamenim agregatom, da to bude uvaljano, kanaleno i da spremno dočekamo zimu, da ne bismo imali problema tokom zimskih padavina. I ono što je lepa stvar svakako za opštinu Rača, obeležavanje slave Svete Petke. Sveta Petka, da, kao i svake godine, ove godine u nedelju, bit će propraćena kao i svake godine, ove godine možda i u nešto širem obimu, tako da i slava Napredne stranke pre toga u svim mesnim odborima, a posle toga poklapa se i naša opštinska slava, tako da bit će to jedan lep povod da se pohvalimo sa stvarima koje smo radili i koji su u toku. Želim da napomenem da takođe smo počeli da radimo i komasaciju u dve katastarske mesne zajednice, to je Sepci i Saranovo, negde oko 2500 hektara, tako da i to je jedan zaista veliki projekat. Radimo na stabilizaciji vodosnabdevanja u Rači, još uvek završetak radova i puštanje u rad postrojenja za preradu vode je pri kraju. Očekujemo da u narednih mesec dana uđemo u proceduru za dobijanje upotrebne dozvole. Takođe, završetak bunara B6 je okončana situacija, potpisana. Uradili smo još jedan bunar u saradnji sa Kancelarijom za javno ulaganje. Nadamo se da ćemo ovim konačno stabilizovati vodosnabdevanje, a takođe u kancelariji nam je na obradi jedan veliki projekat, to je zamena vodovodne mreže na kompletnoj teritoriji opštine Rače i Donje Rače, dela Vučića. Jedan zaista veliki projekat od negde oko 1.600.000 evra, ako se ne varam.